želeo sam da snimim jednu poruku ljudima koji gledaju moj kanal ili sve drugi kanale koji se bave prikazima liftova i njihovih delova i tako dalje. Poenta ovog videa, suština je, nemojte sami popravljati lift ukoliko za to niste obučeni. Dakle, ne postoji razlog zašto su delovi nedostupni korisnicima lifta, osim onih ljudi koji su za to obučeni i koji se tim bave. Sam lift je bezbedan za sve putnike, za sve ljude koji ga koriste, čak i ono što najviše ljude uglavnom plaši, šta ako se zaglavim i tako dalje. Ako se zaglavite u liftu ste bezbedni. Znači, lift je stao iz razloga što nisu ispunjeni neki uslovi, pa je lift stao. Dakle, nemojte sami pokušavati da odglavljujete se iz lifta, nemojte sami pokušavati drugoga da odglavite iz lifta, da se izlazi napolje i tako dalje. Znači, postoji razlog zašto je lift stao. Zato svaki lift ima održavanje, zato svaki lift, odnosno bi trebalo da ima servisera, dežurnu službu koja je na raspolaganju 24 sata, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini ili 366 ukoliko je prestupna godina, koji će izaći na teren i vas na pravilan način izbaviti iz lifta, ukoliko ste se zaglavili. Znači, nemojte sami izlaziti, posle ćemo pokazati video šta je za posledicu moglo da ima to što su stanari sami izašli iz lifta. Neko ima ključ za otvaranje, pa je teo da otvori, da im pomogne, i šta je moglo da se desi. I šta može da se desi. Drugo, ako je lift slučajno stao, pokvaren, nemojte popravljati sami lift ili pokušavate da ga popravite ukoliko za to niste obučeni. Postoje ljudi koji su za to plaćeni, koga plaćate svakog meseca za održavanje, za popravke i tako dalje, već ako su popravke zavisno od ugovora kakvog imate sa vašim serviserom za održavanje, ali vaš serviser je za to plaćen i on je odgovoran i zadužen za vaš lift. Dakle, vi nemate potrebe sami da popravljate liftove, znači ovo je pre svega namenjeno mlađim ljudima koji imaju ljubav prema liftovima i koji su sa interneta i sa YouTube-a saznali kako lift radi, kako funkcioniše i tako dalje i misle da su sada spremni da bi mogli da popravljaju lift. Dakle, niste, molim vas, nemojte to da radite kao ni oni stariji, isto to važi i za njih. Dakle, ne znate šta sve može da vas nađe, šta sve može da se desi. Može se desiti da otvorite pristupna vrata, da iz bilo kog razloga baš u tom trenutku se nešto namesti i sama kabina krene i vi nastradate. Ili možete upasti u vozno okno ili udariti glavom u nešto ili okliznuti, pasti, naprosto ne trebate to da radite. Nemojte sami pristupati ni mašinskom odeljenju kao ni ormanu upravljanja samog lifta. Tamo se nalaze naponi koji su opasni po život, kao i mašinskom odeljenju nalazi se puno pokretnih delova koji se okreću, pomeraju i tako dalje. Može se desiti da vas zakači, da vas povuče i da vas povuče sa sobom deo odeće ili deo tela ili ne daj Bože. Znači, to su stvari koje ne radite. Dakle, posebno, skoro sam gledao ljudi tako dođu i onda žele lift surferi, to nisam ni znao da postoji, pa su me, mislim da mi je to čak kolega Dule iz Kosovske Mitrovice rekao, ili mi je neko definisao kad je rekao surferi, pa sam ostao zatečen. Znači, ljudi nabave ključ, otvore vrata, stanu na lift, voze se liftom gore-dole iz svoje ljubavi, želje i tako dalje. Možete nastradati, možete napraviti možete dovesti lift u takvo stanje da posle vaše upotrebe ili vaše potencijalne popravke lift dovedete u takvo stanje da je opasan po život drugih. Znači, možete ukucati na internetu elevators accidents, imate milione videa gde su čak i tehničari napravili, da je zbog greške tehničara došlo do toga da je stradao putnik. Znači, molim vas, poenta svega ovoga, nemojte sami pristupati voznom oknu,
nemojte sami pokušavati da izađete iz lifta, nemojte drugome pomagati da izađe iz lifta ukoliko je lift stao između stanica, nemojte sami pokušavati popravke ukoliko za to niste obučeni i ukoliko se time ne bavite. Znači, to je poenta svega ovoga, da ne biste naškodili svom zdravlju ili životu ili zdravlju i životu drugih ljudi koji taj lift koriste. Eto, to je moja najiskrenija želja i najiskrenija poruka za sve vas, bez ljutnje svima onima koji su zaljubljenici u liftove i koji vole da se voze u kabini samog lifta, da ih snimaju, slikaju, ima prelepih liftova. Ja sam uvek oduševljen kada vidim neki novi video i trudim se, sad ne mogu baš uvek, ali da pogledam što više toga od svih ljudi koji objavljaju, sad bilo da su sa prostora Balkana ili su iz inostranstva, ima puno zanimljivih videa, puno zanimljivih liftova, ali poenta je nastavite da snimate, prikazujete i da održavate vašu ljubav. Možda vas ta ljubav odvede u smeru toga da se obučite za servisera lifta i da time počnete da se bavite na ispravan način, ali ako to niste, onda molim vas nemojte to da radite, jer možete naškoditi sebi i drugima i napraviti tragediju i vama i ljudima oko vas, vama dragim ljudima i nekim drugim ljudima koji isto tako imaju neki dragi ljudi koji vi što imate. Dakle, nemojte, molim vas, to raditi. A evo, sad ćemo pogledati šta je ostalo iza toga kada su stanari pomogli drugim stanarima da izađu iz lifta koji je stao zbog nestanka struje. Evo ovako, u zgradi je nestalo struje i stanari su prijavili da se neko zaglavio. Među vremenu su izašli sami, bez nas. Mi smo stigli u roku od 15 minuta i šta se dešava onda? Vrata ostaju otvorene, a kabina nije u stanici. E sad, ovo može da bude jako opasno, jer neko može da dođe, za početak da proba da uđe i da upadne u lift i da se pogledi. Zato ne treba sami da radite evakuaciju iz lifta, već da sačekate da mi dođemo. Jer se to ne radi ovako. To je za sve one koji sami pokušavaju da izađu i za one koji to pokušavaju da pomognu, zapravo mogu da naprave mnogo veću štetu. Po nečiji život ili po nečije zdravlje. Znači, ovo sami nemojte raditi, nego uvek sačekajte da mi dođemo ili kolege koji održavaju vaš lift, kako bi adekvatno uradili ono što treba da uradili.